E pozdrav dragi moji ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrošli na Johnny My YouTube kanal, pa da ste bre familija bre moja, što imam kod vas, kako ste, nadam ste svi fini, da ste mi opušteni, da mi uživate u životu, da je kod vas sve tipi topi, a sjedim vam ja ljudi danas na mojoj beloj kraljici, na WC šolji, i skontam ljudi moji, nije bilo dugo nove epizode, kako lako, i zato danas nova 23. epizoda, kako lako, uglavnom dragi moji ljudi, ja kad god mi treba ideja za kontent, ja ljudi moji sedem na WC šolju i znate kad dobijem najbolje ideje? Kad ljudi moji, znači kad imam onaj najgori teški proliv, tad mi dolaze u glavu najbolje ideje i zato ja ljudi moji svaki dan sat i po vremena na suncu ostavim liter mleka i onda to ljudi moji popijem i onda priroda uradi svoje. Tako da ako i vi hoćete da budete youtuber, WC šolja, pokvareno mleko i ostavite like za novu epizodu kako lako. Bože, bože, šta ja pričam u klipovima. Još će ljudi za mjesec dana da vidim i ima da me bude sramota. I evo nas, dragi moji ljudi, 50 Mobile, najče gdje si na planetici zemljici. Uglavnom, dragi moji ljudi, dobrodošli u novu epizodu kako lako Johnny'em na trećem akauntu otvoriti mali milion pekova i kako lako dobiti apsolutno kriminalne Brazilce i Francuze ili ti kako teško dobiti jednog 114 igrača. FIFA, EA, bogovi, molim vas, iz danas, danas, na današnji datum, iz nekog kako lako peka da ja dobijem neku 114 karticu koja vredi jednu milijardu i kako lako da se obogatim i da stavim naslov kako lako dobiti jednu milijardu u 5 sekundi. Molim te FIFA, molim ti EA, a danas stvarno ljudi imamo kako lako tonu milion hiljada pekova da otvorim. Ja bukvalno ne znam kako lako da počnem ovu kako lako epizodu i danas sam baš nešto napaljen, nije bilo 8 dana kako lako serijala i meni se danas samo priča kako lako, znači danas će samo da govorim kako lako, ima da poludite i da isključite ton i da gledate moju veliku ružnu glavu, jer ću svakih 5,5 sekundi da govorim kako lako. A mi, ljudi moji, otvaramo prvo ovaj 111 Exchange Prime Icon Pack i ne znam ljudi šta mi treba iz ovog packa. Moram prvo da vidim tim i da vidim kako šta mi treba u mom kako lako timu. Čekaj, prvo da mislim da mi treba odbrana, odbrana pod hitno. I iskreno, realno, treba mi neki kako lako strašni odbrameni igrač, neka kako lako prime icon bolesna kartica, iskreno ja mislim da mi treba jedan Vidić. Onako kako lako da upadne jedan bolesni prime icon Vidić i odmah ga ubacujemo u ekipu, znači bio bi brutalan. Vidić bi bio brutalan. I ko bi tu još bio brutalan, možda Ter Stegen, Gullit 100% i to je to. Nemoj nekog strajkera da mi daš, molim te, strajker mi ni u snovima ne treba. Ajme ljudi, kako lako iz ovog peka Vidić, držite mi svi fige. Inače ljudi, tu je moj čuveni kako lako čaj, jel moram ja kako lako da se ohladim, da se rasladim. Jao Nemačka, jao prizvo sam Švajniku, nije još gore, prizvo sam strajkera, kako lako Johnny gata priziva. Lepo sam rekao da neću strajkera i on mi da strajkera. To je to, to je ta draž kako lako, to, svi volite ovu kako lako serijal, zato što je tako očajan. Jel imam ja slučajno za ovaj pek? Naravno da nemam, što bi ja imao za 112 kako lako pek? Ništa, Miller će kasnije da ide na transfer, ja mislim da meni strajker ne treba, koga imam na strajkeru? Brate, šta će mi strajker? Znači, bukvalno mi ne treba strajker. Jebote Milner. Kako lako jebote Milner. Eto, eto, čuli ste to od mene. Sad idemo ljudi na Hall of Legends pekove. Njih ćemo da otvorimo 4 ili 5 komada. El, hoću malo da ostavim tih kako lako pekova, jer imam neku ideju za sljedeći klip koju ne želim da vam otkrivam. Tako da ako hoćete da vidite novu epizodu kako lako, bacite na ovaj video 3 lajka i uskoro nova epizoda kako lako. Uglavnom, ovdje ćemo da otvorimo 4 peka. El mi je neko ljudi moji rekao, znači neko mi od vas u komentarima rekao, Johnny, otvaraj 4 ova kako lako Hall of Legends peka i 100% ćeš da dobije 116 Prime Icon PLA. Tako mi je neko rekao, ako me sad ti zajebeš što si napisao to u komentarima, znači mrtav si čovjek. 4 kako lako peka. 4 Hall of Legends, kako lako peka, biće walkout. Biće walkout, samo da bude nešto kvalitetno. Španija, nemoj Špance, čim vidim Špance, nije mi dobro. Sijem i Španija, Atletico Madrid.
Ovo je kako lako, kako lako Saul, bukvalno sam zatečen. Jo, kako očajan pek, ko mi rekao da otvaram 4 komada, da Bog izgore u nekom plamenu, da Bog se negde sahranio, da Bog sutra imao proliv, da Bog, šalim se naravno, ne šalim se, daj brate, bravo, jel moguće, bravo, bravo, kako lako, bravo sam, dobio sam bravo, kako lako Johnny dobija bravo i Saul, brate, šta ćete mi vas dvojica, ajde da mogu da vas prodam, pa to bi bilo lepo. Što je najjače, ne mogu da ih uločim u exchange za coinse, jer još ovi Hall of Legends igrači nisu u coinsima, tako da teški užas, očaj. Kad, zašto i zbog čega ja otvaram ove pekove? Ili imam ovde nešto? Nemam ovde ništa da otvorim. Čekaj, imam ovde. Imamo ljudi ovde neke pekove. Znači, imam ovde, ostali su neki pekovi da se kaže. Znači, ne znam što ovde može i da se dobije. Walkout! Walkout! I to neki dobar walkout. Ne, ovo je španac, ovo je za balaga, brate. Ovo je čika. Jeste, brate, ovo je ozara blaga. I šta je u ovom drugom majketi? Znači, ovo mi je ostalo od nekog pasa. WTF, Volkaut, šta je ovo? Italija, sjem ovo klasični Verati, brate. Kako lako Verati? Pa, majko, mila rođena. Počeću i ovo malo kose što imam na glavi da čupam. Da li je ovo realno? Ljudi moji, ja ću da uzmem onaj mišomor za pacove, brate, mili. Da uzet ću ovako dve iste šolje čaja, jer ja ne mogu sam sebe da ubijem, nego ću staviti mišomor u jednu šolju i onda ću da vrtim šolje, pa ću popiti iz obe šolje, pa ću se ubiti. Ali to je faktički sam sebe. Nije ni bitno, uglavnom, znači, počinjem da se nerviram. Znači, zato i ne volim ove kako lako epizode, jer se u njima najviše nerviram, jer ovaj account, kako lako account, je account gde želim da dobijem nešto kvalitetno. Tebe nisam kako je klempav, majko. Ja imam veliku glavu, ali ovaj čovjek je klempav. Ovaj čovjek, gori od mene. Daj mi nešto kvalitetno. 105 i 105 peka, što da ne. Ovde sam ljudi jednom dobio baš nešto kvalitetno. I 104 peka sam na četvrtom akauntu dobio 111 igrača. 106-ica, dobro, nije loše. I to je to, nemam ni ovde ništa, brate. Sve sam otvorio. Nisam sve, imamo još da otvaramo, ali ništa još ni... Sam dobio nešto konkretno sem Saula. Očajnog Saula, brate. Gde ću s njim? Šta ću s njim? Ima da ga uložim u neki exchange sad odmah. Sad ćete vidite. Znači, sad ću ga uložiti u neki exchange ako ima neki exchange. Idemo sad u story pekove, idemo sad ljudi u ovaj Centurije pekove, ljudi sam ljudi, juče sam otvorio 7000 gemova i ništa nisam dobio, 7000 gemova. I danas mi čovjek kako lako na Instagramu pošalje sliku, dobio čovjek 114 Mitrovića, a ja juče Juri Mitrovića. Jebem ti i život i sve, i kad sam počeo da igram FIFA. Ne, gotov sam majke mi, ja sam gotov s ovim klipom. Idemo. Idemo, kako lako. Kako lako, kako ja, jeste vi primetili kako ja serem u ovim kako lako epizodama? Ajmo, kako lako FIFA bogovi, ajmo, kako lako pek, ajmo, ovo je taj kako lako pek, ovo je taj pek. Volkaut je, brate, Volkaut je, Volkaut je, ljudi moji, Volkaut je, nemoj bravo, nemoj bravo, nije right winger je, nije bravo, ovo je još gore od bravo, brate. 111 Sanchez. Ne znam kako da reagujem, znaš, jupi, napokon sam dobio nešto dobro, A juče sam otvorio 7000 gemova, dobio 106 igrača i sad mi daš Sanchez za 111. Kontam ljudi, ako sam ja dobio Sanchez za 111, da njega već ima na marketu 599, jer su svi drugi dobili kako lako Sancheza. Ajmo još jedan pek, ajmo još jedan, molim te FIFA bogovi, molim vas jej. Kako lako nešto jače od Sancheza, nešto kvalitetnije od Sancheza, molim te. Opet će biti walkout. Pa naravno, ovo je 106 plus pek, brate, šta je meni? Belgija. Belgija, ljudi moji, striker iz Belgije. Što je ovo? Jao, neko otrcano, kako lako sranje. 107, nije ovo sranje, ovo je Benteke, brate. Lagano. Nisam ni znao da još igra futbal. Legendarni Benteke. Koliko sam ja ovog čovjeka voleo u Crystal Palace da gledam. Lik je otišao u MLS. Nisam znao ovo, brate. Kristijan Beteke, doktor, otac futbala, brate. Ne, oko njega mora, oko njega Harry Maguirea i još nekih igrača mora da se složi. Benteke, Lakaka i Harry Maguire, najjači napad ikada. Otvorili smo sad te sve pekove. Nešto sam sad hteo, da. Hteo sam nešto pametno. Jao, da imamo i ove
Mr. Singer pekoje, pa nemam šta nemam od pekova. Vi, ja više ni ne znam koliko pekova imam, ja više ni ne znam od pekova šta ima. Majke mi mile rođene, znači, pogubljen sam na ovom Kako lako akauntu. Brate, walkout. Opet walkout. Striker, Holandija, ma može, 30 miliona. Ma 30 miliona Haaland, brate. Pa jeste vi vidjeli bolji video ikada? Jeste vi vidjeli bolji pack opening? Pa niste. Možda i jeste. Možda i jeste. Ali ovo je dobar pack opening. Priznajte, ljudi moji, brda pekova sam sačuvao za vas. Samo da otvorim u video i tako. Ajmo, kako lako. Jel ovo 108 pack? Nije, ovo je... Jao, Bože, ja rekao. Ajmo sad 108 plus pack. Daj mi ovdje neku 110-ku. Molim te da možda se proda, brate. Neku 110-ku da vredi 50 miliona. Team of the season Argentina, znam da nije Messi, centralni bek, može, može, 110-ka! Moj život napokon ima smisao, kako lako me, još predi čovjek 50 miliona, pa ja sam Baba Vanga, kako sam ga isprozivao, isprognozirao, pa to nema nigde, evo ga ljudi, Donovan, znači nema šta danas ljudi, nisam otvorio, 595 pekova sam danas otvorio, tako da, ljudi moji, bacite like za još ovakvog izuzetnog kontenta i za još ovako izuzetnog sadržaja. Joj Bože, ja bi mogu da prodam na katu. Razmišljam sad da prodam na katu, a bi... Ba, na, e, al, ima ga 999 sigurno. Joj, nema ga, dobro je, možda si proda, brate Sanchez. Jo, Bože, Bože mili, dobro je, Bože mili. Brate, ja ću još i profitirati, brate. I Miller se prodaje, brate, pa ja ću još profitirati, brate. Ja ću još zaraditi nešto, pa je li ovo moguće, se ovo meni dešava, brat. Je li ovo realno, znači ja ne znam koji naslov sad da stavim. Kao profitirao sam 500 miliona ili šta da stavim, nemam pojma, ne znam, vidjet ćemo neki naslov, brate, nešto da smislim. Otvorio sam mali milion, kako lako, Hall of Legends, Mister, Hero, sve živo sam otvorio. Pa i oni se, Rojsika se prodaje. Neću Rojsiko da prodajem, ostavit će mi, možda će mi trebati. A Benteke 9 miliona, Benteke 9 milki. A može i Benteke da se proda, ali ne bi ja da prodajem Benteke. Znači, boga mi lep novac je. Znači, boga mi lepa kinta, bre. Ovaj si još nije prodao, ovaj se prodaje od prošlog mjeseca se prodaje. Ja sam boravio na Rubena Dijaža, brate. On bio na 35 miliona, sad sam ga malo pre refrešao kad sam ušao na Kako lako account. Nisam, ljudi, ušao na Kako lako account ima 5 dana, brate. Šalim se, naravno, ušao sam ovaj juče. Mene zanima, još ovaj Centurios, znači zanima me, da li ja mogu da uložim slučajno, pa mislim, bilo bi lepo. Mislim, bilo bi lepo da uložim, mislim, što da ne. A, treba mi 111. Po odlično, imam Donovana, imam čeka Saula. Ma, ovo je lepo. To ću u sljedećoj epizodi. To ću jednog dana da uradim. U stvari, neću. Možda pravim ovaj Hall of Legends team na trećem akauntu. Če da vidimo, če da vidimo. Za sad, ljudi moji, želim u ekipu da ubacim... De meni Bastoni, brate? De mi je kako lako Bastoni? Ja mislim da sam ja do... Jesam, uzao sam Bastoni. Ja zamisli da nisam uzao Bastoni s trećeg akaunta. Pa ja bi ubio nekog 100%. Što ja pričam o ubistvu, brate? Ljudi moji, nisam ja nasilan čovjek. Ja samo to zbog FIFA se iznerviram. Nemojte vi to da shvatate ozbiljno mene. Ja sam inače totalno neozbiljna budala. Pa vidi se, brate, čim snimaš FIFA, brate, da si ti totalni izuzetni kreten. Imam Kaku, imam Šešenka, imam Ozarabalagu, imam Saula. Ja bi lagano mogo napravim neki Hall of Legends team. Ma lagano, brate. Vidjet ćemo. Napravit ćemo. Eto. To je to ekipa. Ekipa izgleda okej. To je to. To je to, ljudi, za današnji klip. Iskreno, ja nemam, ne znam, možda imam još nešto da otvorim, brate. Ček, da prodam na katu, a da ovdje stavim Donovana. Ili da stavim Kaku. Ma ja, kaka, brate. A da leti na kata. Ma na kata, kaka. Isto je, brate. Realno isto je. Pišite u komentarima da li je to isto. Ja mislim da je to potpuno isto. Evo ga. Ili možda čak i formaciju da menjam. Da prodam i... A ne, brate, ti sad sve hoćeš da prodaš. Jebote, mislim. Da prodam... Petera Crouča. Vredi 130 miliona. Majo. Ja sam lud. Ja sam 100% lud. Sad ćete vidjeti šta hoću da napravim. Samo da...
Peter Crouch. Ja mislim da sam ja lud. Pišite u komentarima da li vi mislite da sam ja lud. A, u stvari, što ja prodajem Petera Krauča? Čekaj, je li Kramarić? U stvari, ajde na Ševčenka ću da prebacim. Ajde, za sad ne koštane na Ševčenka. Zašto ja prodajem Petera i... Pitaj Boga, brate, pitaj Boga. Ne, alav sam na Coinse i to ti je, brate. Baš sam alav na Coinse, vidi se da sam alav na Coinse. Evo ga, ti ćeš da letiš, brate. 136 miliona, lepa zarada, može, brate. Petere, Pit, 134, prodajem Petera Krauča. Koliko sam ih ja platio? 125 miliona jednog i drugog, ja mislim, i sad ću da ih prodam. Ja nisam normalan, ne znam, mislim, vidjet ćete zašto sam ovo uradio, ali u sljedećoj epizodi, zato obavezno bacite like na ovoj epizodi, kako lako, mislim, u sljedećoj epizodi, kako lako, li obavezno, ovo je Johnny, doviđenja, prijatno.